Ima prigovora kada je pijaca u pitanju. Ima prigovora gde se prodaje, prodaje se sa zemlje, prodaje se sa klupa, nije vaš deo naplata, nije vaš deo ni one kase, ali generalna organizacija. Pijaca je naš problem, da tako kažem, već je duži niz godina. Sama lokacija da je problem. Neću da se vraćam na to koji su pokušaji bili, već smo pričali o tome da se rastereti taj deo grada. Ono što mi planiramo je kompletna rekonstrukcija pijace, pri kraju izrada projekta koji radi Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša. U ovom trenutku, ono što je bitno, je naša svakodnevnica, je što u periodu od negde aprila pa tamo sve do oktobra meseca je pijaca mala i nema dovoljne kapacitete za sve prodavce. Naša inspekcija kontroliše, možda sad oko praznika i bilo manje kontrole, ali naša inspekcija kontroliše prodaju sa površina koje nisu namenjene za prodaju. Iznuđeno rešenje je ta prodaja sa klupa u parku. Jednostavno, mi smo na taj način dodali određene kapacitete, ali ono što se trudimo je da te prodavce sklonimo sa javnih površina, odnosno sa kolovoza i sa trotoara. Ja razumem to da gradska vlast razume trenutnu situaciju kada su u pitanju ljudi koji se bore, mnogi ostavili posao. Taj neki socijalni pristup je u redu, ali sve to izgleda, tamo ne može da se prođe automobilima veoma često jer se prodaje sa trotoara. Tako da treba tražiti uslove, možda spustiti neke cene ili ne znam šta, ali ljudima omogućiti da dostojno i dostojanstveno rade, kao što treba omogućiti i nama da kupujemo dostojanstveno. To je i jedan od razloga zašto smo krenuli u ovu priču sa rekonstrukcijom pijace. Znači da se postojeći prostor i kapacitet pijace maksimalno iskoristi i da stvorimo bolje uslove i za ove koji su na pijaci i da okupimo u okviru prostora pijace sve ove prodavce, da imaju i bolje uslove, da postoji mokri čvor, da postoje toaleti. Tako da u planu je da se i dodatna parking mesta obezbede, ali kažem, to je sve jedno za drugim i traži vremena i traži sredstva, ali mislim, krenuli smo u tu priču i nećemo to odustati.